ništa ti ne veruje. Majke mi nisam ja. Budite pravi pa recite uzal sam, brate, šta? Ja nisam nigo, previšao. Da, da nisi, govoriš nima. Vina uša. Ajde, gledaj. Nije, Filip. Ajde, kaži, ja, što mi ne kažeš. Pa neću da neki nego sam samo vratiti. Pa onda je bilo pa neko sa... On je donio. Nisam ja rekao da sam ukrao, ja sam donio. Znači znao si ko je ukrao, pa ja sam donio. Ja sam donio. Ja toliko poverenja u vas imam i da ja moram na kraju da brojim sam. Ja ti pišao sve, nisam ovo je završeno. Dobro, neće onda sigurno platiti sud, nego su to već platili. Znači, ne pravite razliku između dve stvari. Znači, ovo što sam ja uradio jutro, što sam ukrao iz Matijevića, to je krađa, ovo je otimanj. Ja nisam uzela da jedem to. Pa jer ćeš posao? Neću jesti, neću da... Pa nije bilo pizza jela. Ja sam uzela pizzu, ne bih jela. Alo, jela bi 100% odmah. Ne bih jela. Lako je babu za jela. Dobre, lotaju zru. Otimačina i krađa nije isto. Ono je klasič otimačina ove pice. Zbog toga nisam imao srca da uzem ni parče, kamoli celu pizzu.